Ne moram da smislim tekst, čoveč. Ovi zidovi duše imaju više nego mi. Kujna, moja baba vazda, kujna. Kujna. Kako me to nervira. Kuća smrdi se. Čekaj sad. Smeće ne baca se. Smeće baca se. Samo... Ne, čekaj. Mora smeće da se pomene. Mora. Pogledajte prilog. Vidim sliku, vidim. Vidim sliku, vidim. Smeće baca se. Ne, svuda. Samo u kantu ne. Samo u kantu ne. Ajmo. Čekaj. Ovi zidovi duše imaju više nego mi. Smeće baca se svuda samo ne, svuda samo... Ne odgovara. Kuća smrti sme. Slušaj. Kuća smrdi se, smeće baca se, samo u kantu ne. Ma baš me briga. Ajde, čaj, 3, 4. Ovi zidovi duše imaju više nego mi. Kuća smrdi, smeće baca se, ne bre. Kuća smrdi se, smeće baca se, samo u kantu ne. Ovi zidovi duše imaju više nego mi. Kuća smrdi se, smeće baca se, samo u kantu ne. Ma baš ne briga. Vrata sam otvorila. Od frižidera. Čekaj sad, moraj pasur na Pajević da stavim. Vrata sam otvorila. Od frižidera. Haos. Od frižidera, vrata sam otvorila. Čekaj, to je ista pjesma, oprosti. Da, vrata sam otvorila. Aha, smislili smo refren. Da, refren. A sad treba strofe. Vrata sam otvorila. Od frižidera. Ne. Ma da! Pa ne odgovara od frižidera, sad čekaj posle frižideru ona će stavim pred refrena. Vrata sam otvorio, vrata sam otvorio. Dobro, ženski i muška verzija. Svuda mrave po... Ne, mora čekaj. Vrata sam otvorio. Haos opet. Čekaj, mora da smislimo. Vrata sam otvorio. Kako ide melodija dalje? Vrata sam otvorila, tamo te je ona ljubila. Stajala sam... Čuješ li? Vrata sam otvorila, a pa me odmah ubila, a pa ti je smrad. Smrad? Da. A pa me... Znači, vrata sam otvorio, a pa me odmah ubila. Svuda... Svuda u kuću miriše, sve je to. Ja i sad kad uđe, refren pevam. Čekaj. Postali ste svima sumnjivi. Ovi zidovi duše imaju više nego mi. Kuća smrdi se, smeće baca se, samo u kantu ne. Baš ne briga. Divna kompozicija. Sad idemo. Vrata sam otvorila, a pa me odmah ubila. Ko me je ubila? Apa. Šta je to? Ko se neko pokije. Da oprostiš. Apa. Pa me odmah ubila. Nina ubila rodnjake.